U današnjem videu pripremamo jedan kolač sa nadevom od jabuka, maka i oraha. Kolač je mek i sočan, a veoma jednostavno i brzo se pravi. Prvo što ćemo da uradimo je da ogulimo 1 kg jabuka. To vam je nekih 5 komada srednje veličine, ukoliko su krupne, dosta će biti i 4. Jabuke zatim rendamo na krupno rende. Jabukama dodajemo 5 kašika šećera, 1 kašiku cimeta, nekih 10-20 grama po ukusu, a zatim sve promešamo. Ovako jabuke ostavljamo da odstoje kako bi pustile sok. 400 ml mleka sipamo u jednu manju šerpu i nosimo na vatru da provri. Dok čekamo da nam mleko provri, razmerimo 200 g mlevenih oraha i 200 g mlevenog maka. Ovo je onaj mešani mak iz prodavnice, možete slobodno da ga koristite. I sad u svaki ovaj deo dodajemo po 3-4 kašike šećera. Dodajemo zatim i po 2 kašike griza. I 2 kašike bilo kojeg pekmeza. Malo promešamo, a zatim sipamo pola ovog vrelog mleka ili 200 ml. I sad opet sve promešamo. Cijela masa treba da bude ovako ređa. Isto ponavljamo i sa mak delom. Ostavljamo obe ove mase da nam se prohlade taman dok mi pripremimo ostale sastojke. Na redu su nam suvi sastojci. Mera nam je čaša od 200 ml. Stavljamo 1 čašu šećera i 2 čaše griza. Ukupna količina griza je nekih 400 g. Dodajemo zatim 3 čaše mekog brašna i 10 g praška za pecivo. Sad sve to kašikom promešamo. Uzimamo ovako jedan pleh, nešto malo veći od onog klasičnog đuveč pleha u kojem pripremamo musake. Ovdje je dno 35 x 25 cm. Znači sa ivicama onim dodatnim bit će nekih 38,9 sa 27,8. Čisto da znate mere pleha. Možete da pravite i u manjem plehu, ali onda smanjite brašno sa 3 čaše na 2. Veoma je bitno da ovaj pleh dobro podmažete, da bude neki deblji sloj ove masnoće. Na dno pleha sipamo 1/4 ove smese od suvih sastojaka. Možete i da ih podelite na 4 dela, tako da jedan deo iznosi nekih otprilike 220 g. Malo ćemo to još fino svuda rasporediti. Sada nam na red dolaze jabuke i njih stavljamo svuda pomalo kako bismo lakše rasporedili. Jabuke stavljamo na dno pošto su najsočnije, kako ne bismo imali suvih delova brašna i griza na dnu kolača. Na jabuke posipamo drugi deo suvih sastojaka. Trudimo se ove suve sastojke da što bolje rasporedimo, a onda posle i fil na njih, kako ne bismo imali neke suve delove u kolaču, a to onda nije lepo. Mak morate lagano. Na mak posipamo treći deo. Zatim ide nadev od oraha. Na kraju sve posipamo i sa 4. slojem suvih sastojaka. Sve još lepo ovako kašikom rasporedimo. Ovaj kolač možete da pravite i u postnoj varijanti, ali onda umjesto mlekom zalijte sve sa čajem od kamilice ili nane ili sirupom skuvanim od šećera i vode.
Meni lično je lepše sa sirupom. Pošto sve poravnamo, od gore ćemo iseckati margarin ili maslac. Ovo je 200 grama, a ovo je nekih 20-30 grama što mi je ostalo od premazivanja. Iskoristit ću sve. Ovako pripremljen kolač nosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče. Kolač je ispečen, vreme pečenja je 55 minuta ili ga prilagodite svojoj rerni. Na kraju treba da vam je ovako fino rumen, izvadite ga iz rerne, pokrijete krpom i ostavite da se ohladi. Mi smo kolač već probali. Kolač je od dole onako fin i sočan, dok je od gore hrskav. Tako da osim ova 3 sjajna okusa, ovom kolaču je i tekstura fantastična.